Rukovodstvo mesne zajednice Mali Bajmok posetilo je danas porodicu Mačković, Sandru i Aleksandra, koji su od pre nešto manje od 3 meseca srećni roditelji trojki, Aleksandre, Anđele i Alekse. S obzirom da je velika retkost da se rađuje 3 bebe odjednom i da je to prvi put u mesnoj zajednici Mali Bajmok, i s obzirom da znamo da je situacija teška, mi smo odlučili da pomognemo familiji, porodici koja je to divne 3 bebe donala na svet. Obezbedili smo jedan voucher od 30.000 dinara koji će moći da upotrebi i koriste u butiku, dečiji butik Sunčica, zajednički u saradnji sa Crvenim krstom i Udruženjem penzionera napravili smo jedan veliki paket sa 1000 pelena, uspeli smo preko Papir Komerca da oni su donirali dečije igračke, tako da je svaka beba dobila po jednu plišanu lutku. I naravno, ono što sledi u narednom periodu, sve što im bude neophodno, mi ćemo biti na raspolaganju. Porodici Mačković, u kojoj je trenutno samo Aleksandar zaposlen, svaka pomoć za troje mališana je dobrodošla. Baš smo sretni i puno smo zadovoljni, jer znate, 3 bebe su velika odgovornost, i jedna je, a kamoli 3, kako su malo sad teže vremena, svaka pomoć je dobro došla i hoću da se zahvalim svima što su mi do sad pomogli i da kažem da druge da ohrabim, da nije problem s jednim detetom nikako, a za troje malo nek se stisnu, ali i to nije nikakav problem, mogu znači progurati, ako mi možemo, mogu svi. Mesna zajednica Mali Bajmok ima 8.000 stanovnika, a prosek starosti je preko 60 godina, pa su trojke Aleksandra, Anđela i Aleksa donele posebnu radost i nadu da će beba u ovom delu grada i uopšte u Subotici u buduće biti mnogo više.